Međunarodni dan zagrljaja je godišnji praznik ozvaničen 1986. godine u Michiganu, a obeležava se 21. januara. 5 do 6 zagrljaja na dan učinit će vam život dužim i lepšim, smatraju psiholozi. Da grljanje ima u najmanju ruku lekovita svojstva, potvrđuju i reči psihološkinje Virginije Satir, kako je čoveku potrebno 4 zagrljaja na dan da bi preživeo, 8 zagrljaja dnevno treba nam da bismo se održali, a 12 zagrljaja na dan da bismo napredovali. Svetski i poznati psiholozi u svojoj teoriji o grljenju navode kako je grljenje zdravo, sasvim prirodno i praktički savršeno. Znate li da je danas Međunarodni dan zagrljaja? Znam. Da. Recite mi, koliko se vi često grlite? Pa skoro svakodnevno. Svakodnevno. Grlite vaše najbliže? Moje najbliže. Koga najviše? Suprugu svoju. Suprugu. Najviše nju. Decu? Djecu, unučad i sve tako. Šta vam znači dobro, grliti se i to je zdravo. Znaš, te emocije treba izražavati. Znate. Što češće to bolje. Što češće to bolje. Ljubav ona se održala. Kaže, samo dve stvari se ne mogu sakriti. Ljubav i siromaštvo. Mm-hmm. Znate li da je Međunarodni dan zagrljaja danas? Ne. Jeste vi grlite, koliko se grlite, sa kim se grliš? Pa ja sa devojkom. Sa devojkom, odlično. Koliko često se grliš? Svaki dan. Svaki dan. A ti? Da, ja svaki dan se grlim. I zabavljamo se. Šta znači zagrljelo, znaš? Pa, za mene znači to ljubav i obožavam svoju devojku, da. Da li se i koliko često grliš? Pa, svaki dan. Svaki dan. Da. Sa devojkom? Da. Sa roditeljima? Pa, ponekad. Ponekad, jel da? Šta ti znači zagrljelo? Pa ne znam, to je lepa stvar neka. Znaš da zagrljaj može da leči od depresije? Pa može, naravno. Sa kim se ti najčešće grliš i koliko puta? Najčešće? Pa uglavnom sa bratom mlađim i sa drugarima koje volim, drugaricama i tako dalje. Devojku kada imam, naravno. Da. Koliko često se grliš sa drugarima? Par puta dnevno. Znaš li koliko je to zdravo? Zdravo? Pa po našu psihu vjerojatno dosta. Po zdravlju, vjerojatno, nema nikakav utjecaj, ali po psihu da. Da. Koga najčešće grlite? Decu i supruga. Znate li da je danas Međunarodni dan zagrljaja? Ne. Ne. Koliko često se vi grlite? Pa, stalno. Drugaricu, druga? Sve. Sve. Mamu, tatu, babu, decu. Šta znači za tebe zagrljaj? Jo, pa ne znam. Jesi posle raspoloženija? Toplota, ljubav, sreća i tako. Koga ti najčešće grliš? Pa sestru najmlađu. Koliko ona ima godina? 11. I ona je baš sada omiljena među da. Svima vama u porodici. Svi je grlite. Da. Koliko puta dnevno zagrlite dragu vam osobu? Počnite to raditi malo češće. Danas zagrlite nekog, zagrljaj otklanja depresiju, loše raspoloženje i čini vas srećnijim. Ne štedite na zagrljajima, oni su besplatni.